U toku su radovi na izgradnji levog koloseka na pruzi Beograd-Stara Pazova, a prema najavi nadležnih u martu bi trebalo da bude završeno 34 km ovog koloseka, dok bi desni trebalo da se završi do oktobra. Drumski saobraćaj se na pružnom prelazu Stara Pazova-Golubinci odvija bez prekida, ipak upozoravaju se svi učesnici u saobraćaju da budu pažljivi zbog prisustva mehanizacije koja učestvuje u ovim radovima.